prvo da se zahvalim mom kolegi. Mi negdje jesmo na terenu suparnici, ali kad se ovo sve završi, mi smo negdje i prijatelji i poznanici. Da se zahvalim na fer i korektnoj igri. Mislim da je utakmica bila fajterska, otvorena, na momente malo i oštra, ali važnost bodova i za jednu i za drugu ekipu je uticao na to. Mi smo došli ovde sa idejom da probamo naravno da pobedimo. Generalno tako je naše opredeljenje. Ideja je ta da u svaku utakmicu ulazimo da probamo da pobedimo. Naravno da to ne možemo uvek da sprovedemo. Eto, danas smo negde imali i umešnosti i znanja da trijumfujemo na veoma teškom gostovanju i na veoma teškom terenu. Čestitke mojim igračima na prikazanoj igri, na želji, na zalaganju i da poželim mom kolegi sreću u nastavku takmičenja. Vidite, sitnice su presudile pobednika, videli ste i sami, oni su imali jednu šansu, mi smo imali neki polu šansi, fudbal je takva igra, imaš jednu ideju, probaš da ostaneš dosledan toj ideji i da se nadaš da će ta ideja uz neke druge stvari da ti donese onu neku prevagu. Mislim da je nama ta ideja donela neku prevagu, imali smo još možda jednu izglednu šansu, neke polu šanse, ali mislim da to je ključna stvar. Znači, ne možemo da se prilagođavamo svakom protivniku, ne možemo svake nedelje da menjamo stil igre, da menjamo ideju, to što radimo, to treniramo i to je prosto je matematika. Veće su ti verovatnoće da pobediš ako negde ostaneš dosledan svoje ideje. Mislim da je to negde generalno presudilo ne samo u ovoj utakmici, nego u svim utakmicama koje mi igramo. Kad se pobedi, svaka pobeda je sigurno zaslužena. Druga stvar, moram da kažem da stvarno sve čestitke i mojim momcima danas mislim da smo se suprotstavili na pravi način lideru na tabeli i da smo pokazali da ćemo i u nastavku prvenstva biti konkurentni svim ekipama u ovoj ligi. Ja ne volim da zovem neke stvari srećom ili nesrećom. U principu sve što ti se dešava treba i da zaslužiš. Imali smo neke situacije koje smo mogli bolje da rešimo. U nekim situacijama je golman gostiju reagovao izvanredno. Opet primili smo gol, iz prekida nekog, pa odbijene lopte, ne znam, nisam ni video najbolje šta je bilo. Uglavnom u ovakvim utakmicama, kao što je rekao i moj kolega, odlučuju neki sitni detalji, ne u ovakvim i u mnoštvu drugih utakmica. Mi smo na početku, nažalost, na drugi deo prvenstva, ali praktično pokušavamo da radimo neke nove stvari i da želja izgleda drugačije. Pokušali smo danas na neki naš način da igramo i protiv lidera na tabeli i tako ćemo nastaviti i protiv svih drugih ekipa. Nadam se da će u nastavku prvenstva ovakva igra doneti i bolje rezultate. Ja kažem opet, mogu da budem zadovoljan igrom, mogu da budem zadovoljan zalaganjem igrača, međutim ne postoji tabela za igru i za zalaganje, postoji tabela koja prikazuje rezultate. Kažem opet, nadam se da će u nastavku prvenstva ova dobra i angažovana igra i organizovana početi da daje rezultate, jer stvarno ovo što vam stalno pričam, mislim da Želja i Pančevo zaslužuju da imaju prvoligaša i sledeće sezone.